Vaterpolist reprezentativci Makedonije, brate. A Makedonije. Ali on igra, brate, za Rijeku. Rijeka. E, za Rijeku, ti će vamo kod mene u Hrvatsku. Bijelo polje, bijelo polje. Hoćeš bre u Rijeku, idi gde hoćeš, nema u Rijeku. Šta ti je bre, maturi? Ništa, maturi prolupo. Pa šta radiš ovde, jebate? Ništa, tražim babu neku jebate. Naćiš, naćiš moj kurac babu. Šalim se, brate. Hoćeš, slušaj, slušaj. Hoćeš da ti nađem neku devojku, brate. Ma koji će mi kurac devojka, treba mi baba bre neka, šta će mi devojka? Koliko godina hoćeš babu? Nekako, oko 5 bank, imaš neku da pošalješ. Ti si imator. Da prži mi ovde. Ne znam. Šta kaže? Nije, nije, sprda se. Koje si godište, brate? Koje si godište? 67. 67? Kako laže, brate? Da, šta si 63 godište? 53 godina ima, druže, gled, imaš bre, one truglove na faci, to imaš više od 70 godina. Još si stavio te fake zube, druže, glup si kao kurac. Kada si karo zadnji put? Prije godinu dana, ti sad jasno. Pre godinu dana, kažeš. Ozbiljno. Ja nisam nikad. Koga, mačku? Bez zezdeđe, prošao vratio. Kog si jebo, druže, mačku? Da. Levetom dolazi. Jebao sam ono što ti neš nikad u životu jebati. Pa ti si druže za to skupio godinu dana da bi jebao to što si ti jebao. A sad na ome gled, druže. Punjač i pije vodu po ceo dan. I čeka kad će da umre. Druže, za. To je deda iz udarca udario. Ti to neš da radi dok si živ. Da. Još ti tata i mama daju za izazor. Ne, puši cigaru, ona bila paljena pre toga. Druže, stvarno si matori glupac. Vidiš šta matori puši. Šta puši? Pa ko to puši? Malboro, to više niko ne puši. To si rotinja. To najgrublje cigare. Sad se puše samo, brate, sobranje. Sobranje. Sad se puši i to. Jesi pušio kad travu? Naravno da jesi. Kad? Uvek. Pre 5 sati sam pušio. Koji lažo, matori. Matori, stvarno si prso, ali besparnje sad. Brate, aj izađi sa omega, ne znam što radiš ovde. Radim za Jovan tako glupo neko što si ti luđe, kako to ne razumiješ. Glup si kao kurac, matori. Šibaši na nos, šmrčeš li? Naravno. Pa ti sve radiš kao, druže, kosa ti odsedela, bre, gle kakav si, retarde. Sorry, stariji si, ali ti moram tako reći. Ja ne znam, imaš 100 godina, druže, ne znam što radiš ovde, besparnje sad. Sad bez prednje. Pa što ti misliš da ti tu možeš biti, a ja ne mogu? Što mi taj razlog? Reci, ja ću te... A što, misliš ti imaš veći kurac nego mi? Ajde, pokaži kurac. Ajde, mjerimo. Ajde, pokaži kurac, ajde. Ajde, ako smiješ. Jes, tebi ću pokazati. Ajde, pokaži kurac, pa ću ja pokazati, može? Ma ti ćeš pokazati, ti nemaš šta pokazati. Ajde, pokaži sad. Ti nemaš šta da pokažiš. Imaš neku unuku, brate. Uživajte, traži. Ne, stani, jeb, pa moramo se spojiti. Imaš neku unuku, brate. Ja ću te jebat za godinu dana. Imam čerku, kad gledam kakve idiote mo... Slušaj, brate, jesi peder? Jesi peder? Ja sam posto peder. Jesi peder? Nisam peder. Slušaj, imam čerku i kad gledam da takvi idioti ko ti, da ona spala na to, mene muka uveti. Koje muka? Razumim. Kako ga čuješ? Pa razirano svijest. Dedo, druže, jel gledaš YouTube? Ti si stvarno prso, druže. Ti zaplako grote. Da. Slušaj sad. Kruh te jebo. Koji je matorac? Gasi bre, matorac. Stop the music, please. Sto čuli jebote, gde vi živite? U Pičkovcu nekom... Matorac, slušaj bre, pa to sam ja slušao kad sam bio mali, peti razred kad sam duvo travo. Ti sad to slušaš posle 100 godina, druže. Ja duvo travu u petom razredu, seljaku. Ma ti si duvo kurac u petom razredu, nemaš duvo travu ili za kurac. Znači ja te vreći. Ja sam u tvojim godinama jebao po tri za noć. Luđe, ja čekavao kakav omegle, kakve... Ozbiljno! Pa nego kako? Pa gde su sad te tvoje? Zato što si propao... Slušaj, ja imam čerku tvojih godina, slušaj sad. Mojih godina? Slušaj me dobro. Imam čerku tvojih godina i kad vidim kakvi ste vi idioti, meni dođe da... Drži, smori, jesu. Možeš nam poslati čerku za Beograd? Ja ću je jebat. Pa naravno, pa ja imam u Vojislavi Ilića stan, idiot. Šta? U Vojislavi Ilića imam stan. Imaš stan u Vojislavi Ilića? U Vojislavi Ilića. Tu mi živimo. Naravno, vrećava. Tu mi živimo. A, eto ti vidiš. Pa kada ću poslati?
Pa poslao me, ali evo vidiš ko taj idiot, kome da pošelješ? Kome? A šta bi ti falilo da ti on bude zet? Čekaj, jer imaš čerku ili unuku naših godina? Evo, ovo će... Čerka. Pa to je bila tragedija... neviđenih razmjera, kada taj idiot bio zet, razumiješ? Što bi bila tragedija? Pa gledaj ga kakav idiot jebote. Mogu li iskreno ti pita nešto? Pitaj, slobodno. Po procjeni njega ovakvog, šta misliš koliki mu je? Ma to je idiot, pa da ima od 30 centa džabe mu, razumiješ? Kad je idiot. Pa dobro, idiot jebe, ja, ti si jebo zadnji put pri godinu dana. Da. Zato što sam došao u 9. mjesecu u Hrvatsku i ovdje sve babi starije od mene. Pa nemam šta jebati. Pa što ne odeš na kurve? Korona, kurac, pala, došao bi ja u Beograd, da nije korone, došao bi ja svaku sedmicu bi došao u Beograd, ali desilo se ove gluposti, pa... Jesi bio kad na Plavi most? A šta će mi Plavi, ja vozim BMW-a šesticu luđače, meni treba neko... Kojeg BMW voziš? Neka dobra sa... Šesticu luđače, ludi. Ja voziš, ajde da uzmemo. Koje godište? Čerka vozi peticu, vozi već... Čerka vozi peticu. Koje su godište auta? Pa sad... 4 godine staro, moja, njeno 5. Mogu li da joženim? Sada vam pustim njen Facebook, pa vi bi se usreli sve tri. Imaš Instagram njen, ču Facebook se koristio tamo gdje ste bili u srednju. Imam Instagram, imam Facebook, ima TikTok, tak ima sve, ali tu nema niko normalan za nje. Ja sam normalan, evo ja sam normalan, ja sam lijep. A oni su malo tu da mi pomognu. Hoću da se oženim. Ja noćas tražim ženu. Slušaj sad ovo, slušaj. Jebem te paša usta. Paša, nemoj muziku. Neče. Staro, gledaj. Aj, pusti moju pesmu. Kucaj i sam znaš. Kucaj slobodno. Kako? I sam znaš? Da. Ajde vidim nešto novo i... Sam... Kvarizmo, brate. Aj igraj, a moraš igrati uz moju pesmu. Janko jebote. Aj pusti. Pa ovog idiota klinca ovoga, beži bre, beži. Pa pusti, to sam ja, debilo matori. Matori retarde. To si ti, Janko ovo sa... Aj pusti, druže. Ovaj klinec. Ja, jebem te usta. Znači, šalim se, aj pusti. No se napalio, aj pusti. Preznojik se. Pusti jebote kruh. Je dobra. Kako ma tro? Koliko ja kad mi moram. Ajmo igramo, nova generacija. Kralj si, bra. Nova generacija sluša Rastu, šta priča on? Kaže nova generacija, pa to je isto. Ma nemaš ti ovu faču, ti ovo materiju, kad je ovo bilo? 2018. Nisam to ja. Pa dobar si 15... Ma nisam to ja. Pa kogod je dobar je 15 miliona ovaj klinac ima predvijek. Stvarno, klinac se gubio retard. Ali slušaj ovo, molim. Ajde. Slušaj ovo. Ajde. Igraj. Uće što hoćeš, zar je bitno? Što? Bitno ubiti dva sata. Dođi pičko matora. Bili smio s njim jedan, iskreno. Molim? Opalim te golem. Bili smio s njim jedan na jedan da se pobijete. Šalim se, deka. Ja mislim da bi ti izbio njega. Gde je on? Pa gde je on sve? Ja sam pržio u Beogradu, vi se niste ni rodili. Misliš, čuoš ti rekao? Ne. On kad je pržio po Beogradu, ti se niste ni rodio. A ti kad si pržio se druže sad. Sam te čekaj za... Ti druže... Tamo se. Šalim se, matroc, uživaj. Uživaj. Ajde, momci, tražite ripe, jebeš ovdje. Što? Ajde, pozdrav. Ajde, gledamo se, čao. Brate.